znate, ja volim to uvek da naglasim, Palanski art je ovoga puta ponudio, a uprava Doma kulture je to prihvatila, na čemu se ja zahvaljujem, jednog španskog umetnika, živog španskog umetnika, koji se zove Paco Aguilar, iz grada Malage u Andaluziji, negde na jugu Španije. Ovde možete vidjeti 29 njegovih grafika, malog i srednjega formata. Uglavnom je to mali format. To je bilo mnogo lakše da se transportuje, a i lakše i nama kao organizatorima za opremanje, pa koliko vidim i svima onima koji prihvate ove izvedbe, lakše je za izlaganje. Ja se zahvaljujem ovoj ustanovi kulture na lepom katalogu. Nisam se do sada ni u jednoj ustanovi, ni u jednom muzeju, niti galeriji ovako iznenadio, ovako velikim, lepim, bogatim katalogom. I hvala vam na tome, da ćemo mi poslati za Španiju, tako da će se i vaše ime tamo čuti, bit će to deo kolekcije ovoga bogatog u smislu kreativnosti umetnika, koji je imao preko 90 izložbi, a u Srbiji je ovo treća izložba. Imao je u Nišku, imao je u Aleksincu i evo sada ovde u Beloj Palanci. Dva teksta su zanimljiva i mi smo ih objavili ovde. Jedan je tekst Ljubiše Bocića, ovde prisutnoga, koji je došao sa mnom, a drugi je tekst Jovana Mladenovića, kustosa Narodnog muzeja iz Niša, takođe našeg zemljaka, koji večeras nažalost nije mogao da dođe, a član je našeg udruženja Palanski art iz Niša. Ja verujem da ćemo mi i nadalje sarađivati. Ja ću biti uvek slobodan da vam ponudim nove izložbe. Čuo sam malo pre da se sprema formiranje jedne likovne sekcije, jednog udruženja, i ja to kao likovni umetnik pozdravljam. Obradovalo me to i onako u svojoj neskromnosti ja sam se ponudio da budem i član ovog udruženja, što je prihvaćeno, tako da se nadam da ćemo se vidjeti 4. avgusta na zajedničkoj izložbi. Ovde ja ću doneti jedan ili dva rada, koliko bude mesta za izlaganje. Eto, toliko u želju da mnogo više sugrađana vidi ovu izložbu, ja verujem da hoće, pogotovo bih volao da to vide đaci i studenti, a i kolege umetnici. Proglašavamo ovu izložbu otvorenu.